Mi smo imali tada neke stotine i stotine hiljade ovih subscribera i milione pregleda. A šta je bilo najgledanije tada? Pa tad su bili najjači, elitni odredi su bili pakao popularni. Cvije je bio, DJ Šone u to vreme bio, Dado Polumenta, Željka Vasića smo tada digli na potpuno neki drugi nivo. Šta mi radimo, da li mi radimo nešto ilegalno, da li mi nešto, neke pare peremo, nešto radimo, neki računi, neke malverzacije, to je svašta sad tu bilo nekih nagađanja, jer ljudi nisu mogli da shvate kao kako to, kao od YouTube-a ti dobiješ neke pare, kako su to gluposti. Koliko ste tad naplaćivali spotove? Spotovi su bile glavni biznis model. Da, tad su bili ludački izvor prihoda. Pa recimo prvi spot koji smo snimili je bio, mislim, između 600 i 700 evra i profit je bio nekih 30 i nešto evra od tog spota, tako da smo se tu baš obogatili. Uvek smo gledali da spotovi izgledaju bolje, da mi manje zaradimo, da bi taj progres bio brži i bolji. Momci, pratimo vaš rad već par godina, želimo da kupimo procente. I mi kao, kakve procente? Kao, pa kao čega procente? Pa kao svega. Cele firme. Kao. A mi, ja i Đule se gledamo, brate, ono se neko ovde zajebava, šta se dešava ovde, bre. Pa ništa, kao, ajde razmislite, kao, napravite, kao neku ponudu i kao mi ćemo da napravimo neku ponudu. I sad mi u liftu, onako, gledamo se ko ludaci, ko, brate, šta se desilo? Znaš, kao, šta bre da kupiš, šta da prodaje, znaš? Ako tražiš jednostavan i pristupačan način za međunarodna plaćanja, Payoneer ima rešenje. Payoneer je vodeća globalna platforma za međunarodna plaćanja koja sarađuje sa freelancerima, malim, srednjim preduzećima, kompanijama i tržištima u cilju rešavanja njihovih najvećih izazova navezanih za proces plaćanja. U samo nekoliko klikova preko Payoneera možeš otvoriti poslovni račun u inostranstvu. Bez obzira da li se nalaze u Americi, Evropi ili Aziji, klijenti ti veoma brzo i jednostavno mogu platiti lokalnim bankovnim transferom i tu valuti koja njima najviše odgovara. Zaboravi na beskrajnu papirologiju, s brzu online registraciju otvori račun u regionu gde su i tvoji klijenti. Link za registraciju se nalazi u opisu podcasta, bilo da gledate ili slušate. Ovu epizodu podržuje projekat Srbija inovira pokrenut od strane ICT Hub-a uz podršku USAID-a koji je posvećen jačanju ekonomije uz pomoć inovativnih rješenja za oblasti privrede sa najvećim razvojnim potencijalom. Centralno mesto projekta je formiranje prvog superklastera u Srbiji, globalno potvrđenog biznis modela koji lokalnom okruženju daje rezultate. U pitanju je saradnja velikih kompanija, domaćih i stranih, startupa, raznih specijalizovanih kompanija, a uključuje i svet nauke i akademije. Cilj te saradnje je stvaranje većeg broja inovacija kako bi se napravila baza za dalji razvoj domaće privrede zasnovan na novim znanjima. Projekat je pokrenuo 4 super klastera. Za više informacije iz kojih su oblasti i kako možete se priključiti, posjetite njihov web sajt i profile na mrežama. Skaliranje dalje neki ono level. To je to, hoćemo da krenemo. 3 za to. Apsolutno da. Učite iz grešaka. Biznis priče. Da je današnji gost vlasnik podcasta, ovaj podcast bi počinjao sa IDJ Videos. Pošto nije, ja moram da ga ovako najavim, u pitanju je Andrej Ilić, suosnivač i direktor IDJ-a. Andrej, pozdrav, dobrodošao. Hvala, hvala, bolje vas našao. Sve da ubacimo u montaži IDJ Videos. Jedan, da, vidimo da za neki copy strike da ne dođe. Nećemo, videli smo kakve sve situacije mogu da se dese. To, da. Na YouTube-u pa da preskučimo to. Evo, najavio sam te kao suosnivača i direktora IDJ-a, pa ako može za ljude koji slučajno nisu čuli šta je IDJ, da kažeš šta je IDJ danas, pa da vidimo kako smo došli do toga. Pa jeste to jedna, da kažemo, jedan urbani mit šta je zapravo IDJ, da li je to ekipa ljudi koji rade spotove, da li je to produkcijska kuća, label ili šta već, zapravo... Jedina stvari prava istina je da je IDJ jedan 360 model koji funkcioniše u 2022. i 2023. kao skup svega što ti treba danas da bi na digitalnim medijima i da bi se bavio uopšte biznisom kod nas, znači obuhvata i produkciju i rental i muzički studio i studio za snimanje spotova, emisija, reklama i ostalih stvari. Jedan od najtiražnijih labela u celom regionu i definitivno nešto na što smo mi ponosni jer smo to zamislili od samog početka da to treba tako da izgleda, a svi su nam govorili da ne treba tako, nego da treba baš da se skoncentrišemo na jednu određenu granu. Dobro je što nismo poslušali. Ti si ljubav prema muzici, iz muzičke si porodice, to si volao, to si i radio, međutim taj biznis, zanimljiv je taj prelaz iz muzike u biznis, pa imamo kako je došlo do toga?
Pa zapravo, to je bilo dve tranzicije, ono, kao u montaži, kad posložiš sve, postaviš fade out, fade in, pa opet fade out, fade in. Znači, ja sam zapravo prvo završio na Akademiji umetnosti televizijsku i filmsku režiju. Ja sam, dok sam još studirao, počeo da idem po svetu sa Balkanikom, snimao sam putopisne emisije, snimao sam par nekih reklama za Knjaz Miloš i bavio sam se, da kažeš, režijom i snimanjem. Onda sam, kada sam bio pred kraj, odnosno tih studija, počeo da radim muzičke spotove i tu sam upoznao ekipu, moj kolega sa klase Goran Stanković i naša prijateljica od Radoša Bajića, ćerka Jelena, i naš kolega snimatelj, napravili smo Kontra Studios, koji nastavio i dan danas radi kao ozbiljna produkcijska kuća. Radili smo jedno vreme, onda sam ja počeo da malo koketiram i sa muzičkom karijerom, to su krenule neke svirke po nekim beogradskim lokalima i tu se u stvari desio taj prvi prelaz gde se ušlo u snimanje serije, odnosno i filma Selo Gorje, Baba se Češlja. Meni to nešto u tom trenutku nije delovalo kao neki moj put kojim želim dalje da nastavim. Goran i ja smo trebali to da se bavimo tu režijom. Ja sam se prešao to totalno na muziku i narednih par godina sam isključio se bavio samo muziku. Tako da, to je taj prvi prelaz i onda u jednom trenutku upoznajem današnjeg kuma, Đoleta, počinjemo da radimo i isto tako izlazim iz muzike i prelazim kompletno sa ove druge strane kamere i sve ostalo je, da kažemo, istorije. Taj prelaz i tu upoznavanje Đoleta, to je zanimljivo. U Zemunu bilo, studio... Da. Upoznao sam u tom trenutku, to je bilo, da kažemo, pre nekih... baš ima puno od to godina, možda 10-11 godina. Ja sam tad imao, da kažemo, 26-27. Đole je bio nešto mlađi, on imao 22. Znači, tad smo otprilike počeli da se bavimo, da kažeš, nekom vrstom biznisa. Cvija, artist sa kojim isto sarađujemo isto toliko godina, 10, kao i sa polovina ove scene koja je sada najpopularnija, mi je rekao, pošto sam ja njemu ispričao da bi prestao da se bavim muzikom, da mislim da sam negde u nekoj stagnaciji, da ne vidim sebe dalje u toj priči i da bi se vratio na videoprodukciju. I on meni rekao, pa imam ja prijatelja, drugara sa Galenike, super je kao tip, montira, snima, sve ono, one man show radi, rekao, ajde baš da ga upoznaš, pa kao da vidiš taj kako. I mi se upoznamo i kao počnemo tu neki prvi projekat, svi smo snimali neki spot kod mene na gajbi, neki ono štap kanap, ono varijanta, budžet 0 €. I tu se skapiramo ja i Đole fenomenalno na keca i evo već 12. godinu ulazimo prijateljstva, saradnje, kumstva, I to je nekako smo yin i yang, spojili smo se, potpuno smo različiti i to savršeno funkcioniše i mislim da ništa od ovoga ne bi bilo da nema njega, odnosno da nema mene. Tako da mislim da je taj moment našeg upoznavanja ključan u stvari za celu priču. Koliko ste tad naplaćivali spotove? Spotovi su bile glavni biznis model. Tad su spotovi bili ludački izvor prihoda. Pa recimo prvi spot koji smo snimili je bio, mislim, između 600 i 700 evra i profit je bio nekih 30 i nešto evra od tog spota, tako da smo se tu baš obogatili, ali nismo nikad imali, da kažemo, cilj tu neku brzu zaradu i neku direktnu zaradu, nego smo uvek nekako imali neki viši cilj, ne znam kako to da objasnim, kao da smo imali plan sve vreme za ovo što se danas dešava. Znači, uvek smo nekako gledali da ulažemo u budućnost, znači uvek smo gledali da spotovi izgledaju bolje, da mi manje zaradimo, da bi taj progres bio brži i bolji. Tako je bilo i posle jedno 2-3 spota se desilo da je došao Đole i kaže, slušaj, kao elitni odredi da im snimamo spot. A ja došao iz neke potpuno druge priče, malo sam ja i stariji od njih u tom periodu od tih nekih 4-5 godina, malo drastičnija razlika nego posle 30. To sve već nebitna razlika. Ja rekao, pa čekaj, stani, kako sad to, znaš, pa ne, kao ne veraš, oni su toliko popularni na YouTube-u, to je ludilo, a ja dolazim iz neke pop rock priče, nemam pojma, tu scenu, ništa mi to nije bilo blisko u tom trenutku, i upoznajemo se mi sa njima,
I sad Relja, on super bio, onako malo povučeniji nego što je sad, ali ono, cool tip. I Vlada koji je bio onako uvek malo ekstravagantniji u svojim nekim nastupima, imao je ovde neki plavi čuperak kao što fure Jaca Lukas. I on je došao i rekao, slušaj, znači ja sam Arkan, ona je Ceca. I rekao, Đole, molim te, nemoj radimo ovo, molim te, evo, preklinjem te, evo, sve ćemo da radimo. I ubedi mene, Đole, da to treba se uradi. I mi to uradimo i to neki milioni pregleda. To ali to već krenuo YouTube? YouTube je krenuo jako brzo. Ja sam baš gledao, juče sam pogledao, imamo ta dva najstarija kanala, znači jedan je 10 godina star, drugi je 11 godina star. Znači mi smo faktički YouTube odmah pokrenuli kao mediji, jer to nam je bilo kao ultra logično, kao spot ide na YouTube. Na vaš kanal. I da, i klinci to gledaju, a inače, ono što je dosta zanimljivo, što isto ljudi pitaju i lome glavu, odakle IDJ, znaš, čega je to skraćenica i uopšte nije neka pompezna priča, moja firma se zvala Identity, gde sam ja, koju sam ja vodio kao videoprodukciju, a Đoletova se zvala Đolo Videos. I onda kao, daj da ga, i onda smo se, ne znam, sigurno se sećaju ljudi da su ranije pisali Identity and Jolo Videos, su se potpisivali spotovi, i to je bilo baš kretenski, predugačko, i onda kao, ajde, kako ćemo kao, aj, d, d, pa j, pa aj, d, na kvadrat, i kao, najlogičnija stvar, kao iPhone, kao bilo što, IDJ, i ispade ultra cool ime, za koje se mnogi pitaju kako šta, u stvari je samo skraćenica dve firme pre toga. Je li tad bila dosta monetizacija na YouTube-u? To je zanimljiva priča. Ta priča je ono, presmešna i super zanimljiva, jer isto su sve to nešto na neko istraživanje u nečem nepoznatom. Znaš, meni je Đole jedan dan rekao, kao pričao sam, neki klinac mi je rekao kao da od YouTube-a kao može da se zarađuje, kao da ti YouTube plaće. Ja sam kao, brate, kako da ti plaće YouTube, što bi ti plaćao, brate, to je ono free of charge, ono, platforma, znaš. Ne, pa kao, znaš, izlaze neke reklame i onda oni to, znaš, i kao tu nešto počeli da muljarimo. Nismo baš najbolje ni razumeli šta i kako, ali kao, ajde ako postoji ta kombinacija, što da ne, uzmeš neki dinar sa strane. Nismo znali da će nam to posle biti, ono, core business. Ali, desilo se da nam je jedan momak iz Pariza tada objasnio kako se to radi, a taj momak je Gastos. Znači, mi Gastosa i Cviju donekle zovemo i nekim kumovima IDJ-a, pošto Cvije je upoznao mene i Đoleta, Gastos nam je završio tu, da kažemo, prvu YouTube monetizaciju, jer je on bio, da kažemo, prvi YouTuber kod nas. On je to što danas ljudi rade, radio pre 10 godina. Jedina je problematika bila što, naravno, živimo u Srbiji i što nikako monetizacija ovde ne može se napraviti, ne može da povežeš sa računom u banci, PayPal je bio isto misaona imenica tada pre 10 godina. I ja se setim da je moj burazer iz Niša otišao kao doktor da radi u Nemačku. Ja rekao, slušaj, bato, ajde da ti ja otvorimo jedan račun tamo na tvoje ime, da ti to objasnim, ja to njemu sve, ništa me naravno nije razume, čovjek lekar, razume se u hirurgiju, ne razume se u YouTube. I kao važi, sve super. Podesimo mi sve to kako treba. I tamo kod mene u stanu pre jedno 10 godina idemo oko onog kompjutera, nešto treba se klikne, nešto čekamo, ne znamo da li se loadira nešto, da li se nešto dešava, sve smo setapovali, još nam nije krenula monetizacija. Idemo oko onog stola, ko mačke neke oko kompjutera i naš treći prijatelj koji je tu sa nama od početka, Boris Zec, uzme ovako miš i ovako nešto pritisne OK i mi kao, brate, kao, smo nešto sjebali, kao, i ono, pojavi se dolarčić i mi kao, idemo. Krenula monetizacija i prva uplata $15,000 i mi kao, brate, kao, šta je ovo, idemo u penziju, razumeš, ono, nismo videli te pare, ono, ni na filmu. Međutim, posle dva meseca mene burazer zove, kaže, brate, šta je ovo, zvali me iz banke, ono, zovu policiju. On čovjek došao, tek se doselio, znaš, radi kao lekar, ne može da ima primanja $15,000 da mu leže od nekog YouTube-a. Kaže, brate, gasi ovo, ne znam, kao, umeđu vremenu se malo poboljšala situacija ovde sa računima i sa PayPalom, pa smo onda kao to prebacili na Srbiju, ali je fenomenalna stvar bila,
što u tom trenutku, da kažem, pre 10 godina je to mnogo više para nego recimo u današnje vreme. I nismo, a mi smo relativno bili klinci, ono, 20 i nešto godina i umesto da kao krenemo neki gas, izlasci, ne znam, garderoba, kola, stanovi, ne znam, nija putovanja, mi smo prvi mesec nešto malo izdivljali, već drugi mesec nam kao to bilo sve dosadno i kao, ajde kao otvorimo firmu, znaš, i da dajemo artistima 70%. I kao jebate, ajde, znaš, što da ne, kao mi zadržavamo 30% i to je to. A kako ste došli do tog odnosa 30-70, niste hteli, ne znam, 50-50 ili ste videli negde da... Ne mogu da se setim, ali mislim da su to bili default oni digitalni ugovori, ovaj, da su bili tako na 70-30. Ne mogu tačno se setim kako je došlo do te raspodele, ali od početka smo imali mindset da treba da imamo fair dealove sa artistima, odnosno sa svim našim saradnicima. I tako do dan danas... Ovaj, smo neverovatno ponosni na činjenicu da možemo kažemo da nikad nikog nismo nešto zajebali, da nikom nismo nešto ostali dužni, a nama su ostali dužni i ovaj, ne znam, pola ljudi sa kojima smo ikad radili i dužni i zeznuli i otišli od nas pa se vraćali, tako da generalno ovaj, taj neki biznis model da imaš ravnopravno neku raspodelu i da je zadovoljan klijent je ono da kažemo win-win situacija kod nas bila. I onda se desila situacija da smo, ovaj, mi odjednom kao radimo super spotove, imamo taj jak YouTube kanal koji ima puno subscribera i na kome definitivno imaš više pregleda nego na bilo kom drugom, i plus ti dajemo 70% neke zarade koje uopšte nije malo. Tako da su, ono, artisti krenuli da prelaze kod nas i svih ostalih ovaj, izdavačkih kuća, što je napravilo pometnju na tržištu. A šta je tad bilo od izdavačke kuće? Nije ništa bilo digitalno u ovom smislu? Ne, ne. Pa ne, kompletnu digitalizaciju smo u stvari mi na neki način u poslednjih 5 godina odradili, a ovaj, tada je bilo od izdavačkih kuća City Records je i dalje bio, ovaj, da kažemo, aktuelan i Grand. I to je, koliko se ja sećam, to su bile jedine dve ovaj, izdavačke kuće. Basivity je nešto u tom trenutku, ja mislim, se nekako skroz bio ugasio, pa su posle par godina, onda pre jedno 5-6 godina, ne znam kad se to reaktiviralo i ponovo ono, postao jak label. Ali generalno, konkurencija su nam bili, da kažemo, ovi... Tradicionalni, stariji, ovaj... starije kolege koji su u poslu već ono 100 godina, znaš, i njima je to bilo čudno, kao šta, kako sad oni, pa to bilo svakakvih ovaj, svakakvih peripetija oko ovaj, toga šta mi radimo, da li mi radimo nešto ilegalno, da li mi nešto, neke pare peremo, nešto radimo, neki računi, neke malverzacije, to je svašta sad tu bilo nekih nagađanja, jer ljudi nisu mogli da shvate kao kako to, kao od YouTube-a ti dobiješ neke pare, kako su to gluposti. Međutim, ovaj, krenuli smo da gradimo ovaj, jako tu kuću od temelja. Vama je tu biznis model bio, snimite spot, tu ste na nula ili u minusu, pa, pokačite da. Na YouTube i tu imate glavni revenue stream. Tako je. Jer mi smo imali tada neke stotine i stotine hiljade ovih subscribera i milione pregleda. A šta je bilo najgledanije tad? Pa tad su bili najjači, ovaj, Elitni odredi su bili pakao popularni. Cvije je bio, DJ Šone u to vreme bio, Dado Polumenta, Željka Vasića smo tada ovaj, digli na potpuno neki drugi nivo, ovaj, on isto imao jako puno pregleda u odnosu na taj neki pop ovaj, žanr koji se sluša. Ne mogu se setiti da sam nekog sad nepravedno ovaj, tu zapostavio, ali generalno MC Stojan, da kažemo, ovaj, koji je potpuno iz neke, da kažemo, šaljive priče ušao ovaj, u muzičku industriju kao ono, legitimni entertainer koji čovek zna šta radi i neverovatna stvar koliko je on imao, taj njegov drive za uspehom je ono neverovatno, ne možeš da ne uspeš, razumeš, u bilo kom poslu, za šta god da radi, on toliko da se cimaš oko nečega, ovaj, napravit ćeš posao. Tako da je bilo tu par tih nekih ljudi sa kojima i dan danas sarađujemo, što mi je ovaj, jako drago. Ovaj, Relja i Vlada su se raspali, odnosno raspali, Elitni odredi su se raspali, a Relja i Vlada su isto nastavili dalje, sarađujemo, Relja nam je žiri u ovom našem talent showu i to nam je možda i najlepša saradnja posle onih prvih koraka. To je zanimljiva priča možda za kasnije, zašto je Vlada Matović kada je posle snimio pesmu kačio na DJ, a ne na svoj kanal?
Pa ne znam. Kada je zaboravio šifru. A to, pa moguće, da, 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 ali ne verujem da je, ne verujem da je to pravi razlog. Vlada je ovaj veliki mega car, ja njega mnogo volim, ovaj, ali treba da mu se uđe u trag šta je, u koji mu je plan, šta kako. I mi imamo sa njim poslednji spot kad smo snimali do samog trenutka dok se nije pojavio, on je govorio da se neće pojaviti na tom snimanju, da ipak je odustao. Znači, onda je došao i snimio spot i sve je bilo super. Ali prvi njegov spot posle raspada elitnih odreda, ovaj, je prošao fenomenalno. Znači, prošao fenomenalno, imao neke neverovatne preglede, pesma, hit, i čovjek batali opet muziku. I ovaj, mi svi kao jebote, kao, da li je moguće, znaš, ono, kao, nije tako lako, to svi ljudi misli, ma ta muzika, ovo, ta muzika, ono, dođi, napravi pesmu, napravi hit, znaš, napravi 10 miliona, napravi 20, 30, 40 miliona pregleda, znaš, ovaj, tako da, da ima tu sad situacija neverovatnih, kako se zove, onda se posle sa DJ Shonetom on udružio i evo sad radi. Sad radi i vidim da ima super nastupe, da ono, da to sve ide kako treba, tako da u principu svi su tu od samog početka do sada, znači evo 10 godina je prošlo i svi su i dalje ovaj, u punom gasu. A koliko vam je trebalo u toj fazi da ubedite muzičare da pređu kod vas, posebno iz ovih tradicionalnih produkcija? Pa tu smo isto imali jako sreće zato što u principu Beograd je, kako god je on veliki, on je ono, da kažemo, malo mesto gde se sve zna i gde se sve brzo ovaj, pročuje, tako da nije tu nama trebalo puno kad su krenuli ljudi da zovu i da dolaze da rade sa nama. Ja sam isto tako ponosan na to što nikad nismo nikog cimali za rukav, nikad nismo nikog ovaj, nešto ubeđivali, je kao slušaj, veruj mi, kao ovde procent i polova, nego su ljudi zvali i kao je, kao hoćemo spot, hoćemo ovo, hoćemo na vaš glavni kanal i ovaj, to je jednostavno tako funkcionisalo jer je bilo i više nego očigledno da šta god izađe na IDJ video s kanalu da ima daleko više pregleda nego bilo gde drugde. E su pokušavali sami, ok, vidimo YouTube, sad ćemo mi to na našem kanalu pa ćemo da... Pa to je problematika što smo mi imali tu head start ovaj dobar, jer dok su ljudi ukačili kako to YouTube, kako monetizacija, kako ovi agregatori, digitalni distributeri, kako sve to da uvežu sa računom, sa ovim, sa onim, prošlo 4-5 godina, a mi već 5 godina ono, mlatimo to, znaš. Tako da i dan danas niko ne može da negde priđe tom nekom našem nivou na kome se mi trenutno nalazimo, jer smo stvarno imali, evo, već 10 godina i nešto radimo isključivo to i ba, to nam je core biznis i samo se razvijamo sa ostalih strana okolo, sve u cilju da potporu pružimo digitalnoj distribuciji. Tako da, ako god je to počeo da radi, dešavalo se u nekom trenutku da to zaliči na konkurenciju, ali zapravo nikada nije bila stvar. A koliko vremena trebalo produkcijama da skontuju šta raditi, da uđu u tu digitalnu igru, YouTube, da krenu možda ugovore da prilagođavaju? Pa, u principu desilo se da smo mi, pošto smo mi počeli firmu Đole i ja i, ovaj, i Zec, i onda posle se tu priključila Đoletova sestra Jelena, Musa koji nam je sad šef digital sektora, i to su neki prvi ljudi koji su tu, znači nas petoro je tu bilo, znači nismo mogli, mi smo radili spotove, nas trojica smo radili kompletno sve te spotove i oni su nam u stvari najviše vremena i oduzimali, jer ti dok smisliš spot, dok ga snimiš, dok ga smontiraš, to je neki proces od minimum 15-20 dana. Znači nismo mogli toliko da se orijentišemo na biznis, imali smo ovaj... tih nekih rupa u tome, inače bi mi mnogo ranije uzeli veći deo kolača u regionu što se tiče digitalne distribucije. Tu se pojavio KVZ u jednom trenutku i bukvalno sve žive. KVZ odavde ili KVZ je iz Bugarske, da, sa nekim sedištem u Austriji, ali generalno bugarski digitalni distributer. I oni su se pojavili ovde, imali su čoveka koji je ovaj... koji je imao vremena da pravi sastanke sa artistima, da im objašnjava šta, kako, i oni su uzeli veliki deo tržišta. Dok se mi nismo malo razbudili, dok mi nismo se malo preorijentisali, malo stasali, malo pojačali redove, i u krajnjem slučaju dok se nije desilo partnerstvo sa United Groupom, koja je ovaj, otkupila procente naše firme i ovaj,
I onda smo napali tržište jako i sad ja mislim da držimo preko 80% kompletnog tržišta što se tiče digitalne distribucije. Dok doćemo do te investicije, zanimljiva je situacija pre toga kada su televizije skidale vaše spotove cijele da, i emitovale da, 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 sa sve onim što sam ja rekao u uvodu, aj da, DJ da, videos. Da. Da, pa Pink Music nam je napravio u stvari najveću reklamu, oni su skidali kompletne spotove sa YouTube-a i onda ti gledaš Pink Music i nas, pošto svaki drugi spot, ako ne i po 3-4 za redom su bili iz naše produkcije, nisu skidali špicu nisu skidali, a mi smo imali tu karakterističnu uvodnu špicu koja je dan danas takva da se ona čuje, ajde će vidos, on je šapat glasom. I to je bilo ono, na svakih 2 sekunde ti čuješ IDJ videos na nekom dosta gledanom u tom trenutku muzičkom kanalu, jer prije jedno 7-8 godina to je bio jedini muzički kanal koji se gleda. Tako da, bila je jedna anegdota, Radna Manojlović je radila neki spot sa nama i valjda je bila premijera na Grandu ili gde već, i ona izađe da peva playback i krene, IDJ videos. Svi ona kreće se smeje, svi kreću na neki live program, je rekao, dobro ljudi, ajde bre, naučite da isečete bre tu pesmu, hvala na reklami, ali ovo je već previše, znaš, ovo je već sprdnja postala, tako da, hvala im na tome. Znači, to je bio dobar boost i onda dolazimo do te situacije, kako ste došli, to jest ušli u partnerstvo sa United Medijom? Pa to je, U kojoj to godine je bilo? To je bilo pre... Da kažemo, 6-7 godina, znači to je neka 2015. 2016. Kada su krenuli, da kažemo, neki pregovori, a desilo se to tako da je mene drugarica moja iz osnovne škole zvala kao da se vidimo nešto, čula je da mi otvaramo neku internet televiziju, jer mi smo imali ideju da pokrenemo sve online, jer da mi uvek sve bilo vezano za digital, za socijalne mreže, za YouTube najviše. Imali smo ideju da otvorimo stream muzičke televizije, da imamo emisije, da imamo... To smo i počeli. Mi smo počeli u stvari da radimo muzičke emisije na YouTube-u pre možda 7-8 godina. Znači, tada to apsolutno nije bio slučaj kao što je ovo sada što radimo. Imali smo čak i Big Pizza nam je bila sponsor u tom nekom inicijalnom periodu. Tako da smo imali neki plan da sve držimo na YouTube-u i eventualno smo imali ideju da damo SBB-u kanal kao za džabe da samo da budemo na kablu. I onda je, ja sam pošto moji ćale i stric su dobri poznavali su, u stvari poznaju ga i dalje, Dragana Šolaka, i onda sam ja došao do kontakta. I napisali mi mail, napucali cifre, sve, kao mi imamo ideju, mi bi dali kanal, mi ovo, i sad čekamo da odgovori čovjek, dan, dva, razumeš, i stiže odgovor, kao super, momci, sve strava, ali kao trenutno ne, ali kao pratimo rad, kao samo nastavite tako, i mi se sjebali, kao jebote, oladi je naš čovjek, katastrofa. Mi zamišljali to već dan dilije bi ga, znaš, šalješ tamo, ne znam, svaki drugi spot po 10 i nešto miliona, ne znam, emisije gore isto, imamo sponzore na emisijama na YouTube-u, znači baš smo bili u našim očima primamljivi da nas neko ubaci na taj sistem kablovskih operatera, i tu se desilo to kao da to nije prošlo i mi kao jebi ga ništa od toga. I kažem ti, par godina kasnije, možda 2-3 godine kasnije, zove ta drugarica mene i njen muž radi u NET TV-u, pa su mislili nešto za dijasporu možda da ubacimo. I onda nešto se tu ušli u kontakt sa njima, nešto se viđali, kao ajde, i kaže, znate šta, ipak kao žele sastanak sa vama kao ove moje gazde. Ja rekao, pa dobro, kao šta, kao, pa ne znam, kao oni hoće da se vide s vama, pa kao... Ajde, napravimo sastanak tamo kod njih. Mi dolazimo sad tamo u United grupu, potpuno United Mediju, sad više ne znam ni kako se to u tom trenutku zvalo. Dolazimo ja i Đole, penjemo se neke kancelarije ludačke, nešto ko u filmovima. Sedamo za sto i sedamo sa Aleksandrom i sa Suzanom, u tom trenutku ne znamo ko su žene, ne znamo ništa, oni su tu kao na nekoj bitnoj funkciji. Prvi put ih vidimo i nešto kreće, neki small talk, kao šta ste planirali, pa mi kao muzička televizija, oni nešto nas
tu kao lade u smislu, ma kao, muzički kanal ne može da prođe, nije muzički kanal nije gledan, ne treba to da radite, nije vam to, to ništa, ovaj, što je nama interesantno, ja rekao, u jednom trenutku sad kao, svali nas na sastanak i sad nam tu nešto nas spuštaju u smislu kao, ništa to što smo mi planirali ne valja. Ja rekao, ali kao, baš, kao, što ste nazvali, znaš, kao, ko je point ovog sastanka? Pa ne, kao mi smo mislili da vaš content, spotovi, to da emitujemo na našim kanalima, rekao, pa možete da emitujete, to nisu naši spotovi, to su spotovi od artista, oni su producenti, oni su platili, to je ono, u principu manje više njihovo, ono, dobit ćete dozvolu i to je to. I to je nešto krenulo potpuno, u nekom potpuno bez veze smeru, i u jednom trenutku kaže Aleksandra, kao, ajde da pozovemo Viku. I dolazi Vika i mi sad ne znamo ni ko je Vika, ni šta, posle saznajemo ovaj, da su to glavni ljudi u grupaciji i Vika sede i kaže, momci, pratimo vaš rad već par godina, želimo da kupimo, ovaj, želimo kupimo kao procente. I mi kao, kakve procente, kao čega sad, znači, potpuno priča iz desno u levo. Pa kao čega procente, pa kao svega, cele firme kao. A mi, ono, ja i Đule se gledamo, brate, ono se neko ovde zajebava, šta se dešava ovde, bre. I mi kao, pa dobro, kao ništa, kao, ajde razmislite, kao napravite, ono, kao neku ponudu i kao mi ćemo da napravimo neku ponudu, pa kao, i sad mi u liftu, onako, gledamo se ko ludaci, ko, brate, šta se desilo, brate? Znaš, kao, šta pre da kupiš, šta da prodaju, znaš? I mi onda smo ušli, ovaj, u te pregovore, kao i onda smo mi maštali sad koliko košta procenat IDJ, znaš, jak je brend, sve, ali u tom trenutku poslovanje se sastojalo tu iz x nekih stvari, oni tu spotovi su uglavnom bili neki cash i tako dalje, mislim, to je sad u tom nekom biznis svetu nije bilo kao baš tako lako uspostaviti tu neku ovaj, vrednost kompanije. I ovaj, onda smo mi ulazili u te neke PNL-ove i ostale stvari i ovaj, futurističke planove kako to financijski može da se razvija i došli do neke cifre, dogovorili se, ono, mi smo bili iz fazona, dobro, malo je to malo i više, a onda su nam objasnili, ne, poenta je u izlazu kada se bude prodavao ovaj, ostatak procenata, da to bude ono kao money shot, a ne ovo da izgubite entuzijazam i volju za radom sad kao uzmete neke milione i kao šta kao, ko će da radi sad ono sa punim bankovnim računom ono, na pun stomak što bi rekli. I ovaj, i kažem ti tada se desilo ta akvizicija koja je trajala ovaj i ono 6-7 dobrih meseci ovaj, i onda smo radili otvaranje televizije, to je bilo onako baš pompenstvo i onda smo jednostavno preskočili jedno 200 stepenika i bukvalno porobili celu scenu i sve što smo mogli uzeli, jer realno nigde nisu bili bolji uslovi nego kod nas. Je li to bilo poenta, to jeste, jeste tako vidjeli partnerstvo, da se ubrzate toliko da preskočite 200 koraka i da osvojite to tržište? Jeste vidjeli to u startu ili je to tek kasnije? Pa jesmo, mi smo generalno i tražili neke investitore, imali smo par nekih ovaj, ponuda pre toga, trebala nam je ta, da kažemo, financijska injekcija i trebala nam je, da kažemo, neka zaleđina, jer mi nemamo veze ni sa kakvim, da kažeš, režimima, nemamo nikakve veze sa politikom, niti sa nekim drugim stvarima. Mi smo bili u tom trenutku neki klinci koji to nešto rade i ušli su na neku ničiju zemlju, ovaj, što je jako bitno u tom trenutku, jer da su ljudi odmah ukačili o čemu se tu radi oko te YouTube monetizacije i to, mi ne bi imali nikakvu šansu, nego kažem ti, jedno 5 godina ljudi nisu imali blage veze šta je to, niko se nije bavio time, niko nije radio to digitalizaciju kataloga, kanala, ostalih stvari, znači niko iz biznisa to nije znao. I kada se desilo to da smo mi jurili da neko uloži novac, kažem ti, imali smo baš sa Đoletovim nekim rođakom iz Amerike, koji je neki milioner, ovaj, isto neki George, koliko se ja sećam da se zove, radili smo call sa njim, i on nam je isto rekao kao, ne možete da se vi bavite i digitalnom distribucijom, i rentalom, i videospotovima, i ovim, i televizijom, znaš, kao morate, kao da imate usmerenu energiju na jednu stvar da bi to bilo uspešno, znaš, i onda ni sa kim nismo našli taj zajednički jezik. Ovaj, dok se nisu pojavili ovaj, ljudi iz grupe koji su prepoznali tu potencijal puni, to je bilo ono, u tom trenutku jedina prava stvar.
Jesu se mišljali sad u uređivačku politiku, u smerove gdje ćete da idete? Vi ste imali neku viziju. Koliko su vam tu menjali viziju, usmeravali vas? Pa ja mislim da je to najbliže onome kako bi mi to najviše voleli da je bilo. Znači, mešali su se u smislu oko nekih financijskih i ostalih stvari koje nisu naš fah, da kažemo. Sve vezano za uređivačku politiku i vođenje kompanije su ostavili nama, što mislim da isto bio pravi potez, jer oni su i ušli u saradnju sa nama zato što je to neka grana koju oni do tog trenutka apsolutno nisu imali i nisu pokrivali. I onda smo mi, što se tiče te neke digitalne strane, rasli zajedno. Tako da je to bila win-win situacija i za jedne i za druge. Iako smo mi njima u sistemu možda neka firma koja ne donosi najveće prihode, mi smo, ne znam koju godinu za redom, najbrže rastuća kompanija u toj celoj ovoj filijali i definitivno smo dosta zanimljivi jer smo nekako, neka je mladalačka energija, gde radi se o nekoj zabavi, o muzici, nema politike, nema nekih ono tu negativnih konotacija i ostalih stvari, tako da smo baš onako clear kompanija koja uglavnom samo donosi dobre rezultate. Koliko sad ima ljudi? Sad pre nego što nam krene pre nego što se zahuhta ova sezona 2 IDJ showa, ima nas tu od recimo 50 do 60 ljudi konstantno u firmi, ali kad krene ovaj show to bude još plus 100 ljudi, znači to je totalni haos onda, ali meni se sviđa to kad je kompletno puna firma, jer je to ono totalno, ne znam, kao neka suluda ogromna familija gde su svi ono naloženi na to što rade i gde su svi ono uvek u nekoj frci, nekoj panici, uvek je nešto ono pozitivna neka nervoza. Doćemo i do tog dela, onaj model 360 gde ste vi radili i rentali, spotove, i distribuciju, sve bukvalno što ste mogli da radite, koliko ste to sad korigovali i fokusirali se? Ili je ostalo opet nekako 360? Ne, apsolutno je ostalo sve zato što mi samo još dodajemo ove grane u tom našem 360 modelu, jer jednostavno nije ni toliko veliko tržište, znaš, ti sa svim ovim bivšim republikama i ostalim ono zemljama gde imaš naše dijaspore, imaš možda 34 miliona maksimuma nekih usera koji mogu da se koriste kroz digitalnu distribuciju i ostalo. I onda sad ti na tom relativno malom tržištu, zašto ne bi ponudio sve pod jednim krovom? Znači ti dođeš, imamo, ne znam, ono, snimi se spot, može da se snimi pesma, mi to izdamo, mi to okačimo na kanal, mi to posle vrtimo na TV-u, reklamiramo na portalima, reklamiramo u emisijama, znaš, ono, potpuno dođeš tamo i ne moraš više nigde ni da ideš. Znaš, završio se ceo posao u IDJ-u, tako da to nam je od uvek bila ideja. Jer ovi naši sad klinci, naši artisti sad od prošle sezone, to mu dođe ko neki fakultet, znaš, oni dođu tu, pa malo rade studio, pa malo snime dole emisije, pa malo tu popričaju sa nama i ono, kao, završi se škola i piče kući. Tako da, kao neka akademica malo to funkcioniše. Tako da, u principu, samo dodajemo još grane, nikako se ne fokusiramo, nama će uvek biti digitalna distribucija, da kažemo, core biznis, ali sve ove ostale stvari okolo, pospešuju taj biznis, tako da to sve funkcioniše fenomenalno. A kada ste se pozicionirali IDJ, kada ste se pozicionirao kao label, koliko ste uticali na tržište da sad nastoji novi label, da ljudi vide da je to moguće, ajmo sad i mi to da radim. Koliko ste pogurali u tom smeru tržište? Pa jako, mislim, čak u sadašnjem trenutku mislim da postoje jedno, dve, tri televizije koje su totalni ono copy-paste IDJ TV-a, pa onda ne samo televizije, već i pa ne, kompletan taj neki sistem, ljudi su pokušali da imitiraju taj sistem jer su videli da je to izuzetno, da je to izuzetno uspešno, ali završavali su na nivou, da kažemo, jedinki, kao artista, znaš, imaš i tekako u regionu artista koji imaju jake YouTube kanale. Ali to nije label, znaš, iako oni to nazivaju label, oni sami sebe izdaju, ali oni šta god su radili za neke druge, to nema taj impakt. A šta je label ako sad imamo više umetnika na tom kanalu?
Pa da, label je ono izdavačka kuća u smislu, u klasičnom tom smislu, samo što ima plus te neke digitalne primese. Ali label je ono, dođe ti artist, dogovorite se oko izdanja trake, to ide na naš ili njegov kanal koji je u našoj mreži, mi to distribuiramo, to se prodaje Spotify, Deezer, ne znam, iTunes i tako dalje, ovo emituje se na televiziji, imaš gostovanja, znači kompletan jedan servis dobiješ za bilo kog ono muzičara da promoviše svoje trake, svoje stvari. A koji su kanali kod vas u mreži? Ili imate neke podlabele? Pa imamo, ja ne znam, sad sam sa ciframa, nisam updateovan, ali imamo... Ali od ovih, naprijed, nove generacija Z je to? Generacija Z je kod nas, ne znam, Made in Balkan je kod nas, KDM je kod nas, Grand je kod nas, City je kod nas, znači svi su na našoj... A šta znači to je kod nas? Na našoj digitalnoj distribuciji. Aha. Znači na našoj digitalnoj distribuciji, to je ono što sam rekao, preko 80%, da kažemo, muzičkog sadržaja mi distribuiramo preko naše distribucije, tako da. Tu se ljudi u stvari i bune, znači jedno je label je izdavačka kuća, znači ti kao artist dođeš i izdaš svoju pesmu za mene. A digitalna distribucija, ti možda budeš i autor emisije podcasta, i možda budeš youtuber, možda budeš šta god, ti dođeš kod mene da ti ja uvežem kanal, da dobiješ tu monetizaciju, ja sam ti u stvari digitalni distributor, ja distribuiram tvoj sadržaj, naplaćujem ga, uzimam procenat i tebi daje. A koja je tu razlika sad, da li oni rade to posebno distribuciju za sebe ili da ide preko vas? Pa razlika je to je ono što stalno pričamo ljudima, razlika je u tom ekosistemu koji kod nas jednostavno vuče cirkularno, jedna stvar vuče drugu. Znači ti kad dođeš na kanal recimo koji ima 3,7 miliona subscribera i izdaš pesmu i spot, mnogo će ti veći reach biti, odnosno mnogo će ti veći pregledi biti nego da uradiš to na nekom kanalu tvom od 100.000 do 50.000. Ne, to mi je jasno, ali sad, na primjer, naveli smo da distribuirate i Grand i ove ostale koje ste rekli. U pitanju su direktni dilovi, jednostavno, i nema sad tu neke ogromne razlike u samim tim distributerima koliko ima u tome koji je distributer pravi za tebe. Znači ti možeš da radiš sa nekim Nemcima, s nekim Amerikancima digitalnu distribuciju, ali ti njega kad imaš neki problem na kanalu, ne možeš da okreneš u 12 uveč i da mu kažeš ajde da vidimo, probamo, ode mi sadržaj, otišla mi emisija. Znaš, jednostavno je bolji pristup da to radi neko, što bi rekli, u tvom gradu, u tvoje zemlji, znaš. Da, pa evo primjer, naprimjer, sad podcast, ja sam radim distribuciju, da kažem, na Spotify, na YouTube i ostale mreže, sa koja je razlika da to ide preko vas? Iz ugla korisnika. Bolji su dilovi. Bolji su dilovi. Bolji su dilovi. Znači, možete da utičete i na... Veći deo kolača dobiješ, da. CPM na YouTube-u. Da, da, da. Mi imamo direktne dilove sa Deezerom i sa Spotify-om i imamo specijalne dilove sa YouTube-om u tom nekom smislu. Imamo neki mnogo direktni odnos sa njima. Znaš, u principu nisu sad to neke, da kažeš, razlike koje su sad u nekom startu neverovatno očigledne, ali na duže staze, recimo lupom, kroz nekih 5 godina monetizacije svog sadržaja bi vidio veliku razliku. Vama je bilo zanimljivo, posebno kada si rekao u prvoj fazi da ste dobili prva uplata od YouTube-a je bila 15.000 evra, što je velika cifra, tada je CPM bio fiksni, je li tako? Da, to je isto bila priča koja je ono, za malo nas nije ono, ugasila i naterala da se ne bavimo više time, jer kad su krenule te cifre da pristižu, mi smo pravili neke projekcije u odnosu na te iznose. I onda su ljudi iz YouTube-a, odnosno ljudi iz te mreže, ne mogu se setiti sad da li mašinama ili kako su zvali ti naši prvi sa kojima smo radili, jer to je recimo to, da imaš nekog middlemana, posrednika, i da tvojih recimo ne znam ja koliko posto je negde već katovano, znaš, kod nas ti dobiješ od 100%, dobiješ procenat koji se mi dogovorimo bez nekog da je middleman nešto to skratio. A da se vratim na ovu priču. I onda su, mi smo imali neki fiksni CPM otprilike, ne znam, 1.6 ili tako, ne mogu ni da se setim sad, koji u tom trenutku... Šta znači to za ljudi koji ne znaju? To znači CPM ti u stvari skraćenica cost per mile, odnosno kao cena na milion pregleda. Znači na milion pregleda ti dobiješ 1600
1600 dolara. I ovaj, to je poprilično ok, CPM, pogotovo za ovaj naš region, ali da kažemo negde su bili i po 5, 6, 10, ono dalje neka Amerika, zavisi u kom trenutku se šta dešava, ali i tu smo, ovaj, tu smo zadnje, što se tiče nas, na, zadnje rupe na sviralu, ali nekako smo se mi tu iskobeljali, jer smo imali ultra veliki broj tih, tih pregleda koji su se ovaj, dešavali, jer ovde ljudi obožavaju YouTube, jer im je nekako besplatan i ono, dobiješ dobar experience. I desilo se da smo imali tih nekih 15.000 mesečno i samo nam je stigo mail, sećam se, Đole, ja smo bili na premijeri nekog filma i pričamo tu sa nekim ljudima i on kao, bačka, kao, kao, brate, stigo ove mail, jer to znači ovo što mislim da znači. I ovako gleda mail i samo ovako graška hladnog znoja kreće, a ovi ljudi nešto pričaju i dalje kreće to da se gubi ono ton, razumeš, da se ono sve mjutuje okolo. Oni su nama smanjili, oni su u stvari videli da ne možemo da imamo fiksni CPM jer smo regija koja nema dovoljan upliv novca za reklame da bi to, ovaj, da bi to bilo realna neka cifra. I oni su nama tipa sa 15.000 smanjili na 1.500 dolara mesečno. I mi koji je, bote, znaš kao, kako ćeš sad ti da, da funkcionišeš u tom smislu, kako da, kako da artisti ne saznaju da se desilo to smanjenje. I kako sad ti kompletan biznis model smo napravili na nečemu što nismo ni sami bili totalno svesni šta je. I sad se to obrušilo. I onda to je bilo peripetije, mailovi sa njima, kolovi, objašnjavali levo, desno, šta, kako. I oni su nam rekli, ljudi, jednostavno ne može da bude fiksni CPM jer je ovaj, takva situacija kakva je i to je to. I onda smo mi u stvari bili ono kao do or die i zapeli smo toliko koliko nam je falilo, toliko puta jače. I imali smo i više pregleda, imali smo i više spotova i više svega i ovaj, nešto smo mi tu ovaj, u nekom trenutku napravili neki srpski hack da povećamo još malo ovaj, te prihode i negde se to vratilo na normalu kroz jedno 6-7 meseci, nastavili smo da radimo i da rastemo i ovaj, to je tada išlo sve samo na gore. Ste tada naučili da ne možete da se fokusirate samo na jedan izbor prihoda, kao što je, na primjer, YouTube? Pa nije moguće bilo, nije moguće bilo, jer mi bez tih spotova ne bi imali te prihode, jer mi smo to uvezali u taj jedan sistem gde mi ovaj, uradimo spot, tu ovaj, dogovorimo da će to da se otplaćuje od YouTube-a ili će to da se plati u kešu, onda okačimo na naš kanal, što je jako bilo bitno, da se naš kanal, jer mi smo faktički sve vreme boostovali naš taj glavni kanal time što smo kačili te jake izvođače koji su imali ultra velike preglede na YouTube. I na kraju krajeva imaš tu monetizaciju, ovaj, tako da je to neka tri koraka koje su nama bila krucijalna u tom početku. Znači, snimaš spot, okačiš ga na svoj kanal, monetizuješ. Ovaj, spotova sve više i više, kanal raste i monetizacija samim tim ovaj, raste sve više i više. Tako da, pritom smo radili ko na pokretnoj traci. Sam više i zaboravio to, mi smo radili po 7-8 spotova za mesec dana, znači to je svaki drugi dan snimaš. A pritom je svako snimanje 15-16 sati. Sećam se kad smo radili Severinu i ministarke, smo 23 sata snimali ovaj, u kontinuitetu, zato što je tu bilo njih 4 ministarke i, ovaj, i ova Severina i sad tu 5 žena koje treba se presvuku, imali smo ono 4-5 scena. I sad, dok se presvuče njih pet, ono, to traje po 2-3 sata. Znači, to je bio pakao. Ono, bukvalno, poslednji take, ono, niko ne može da stoji više na nogama, a Severina, carica, ko da je malo pre, ono, okrenula da snima, kao, ajmo, dečki, kao, šta, kao, aj, završavam, ono, što ženo, bre, evo te 24 sata, odakle ti ta energija. Tako da smo imali smo, mislim, ne mogu da kažem da je težak put. Bilo je naporno, ali bilo toliko lepo i ta snimanja su toliko imale neku dobru energiju, nekako kad radiš ono što baš jako voliš, nekako, uopšte ja sad kad idem na posao, uopšte mi nije kao ja posao, kao znaš. Kad si izašao iz te operative sad, rekao si da ste tad štampali te spotove, pa, bio si uključen i onda si izašao iz operative. Pa u onom trenutku kada se povećao broj ljudi u firmi, kada smo dobili pojačanje i kada su neki drugi ljudi preuzeli da rade ovaj, te muzičke spotove i kada smo mi jednostavno, mislim, onog trenutka kada smo mi ušli u partnerstvo sa United grupom, oni su nam rekli, ljudi, ne možete raditi spotove.
Pa ne, ali mi kao, ne brate, vi ste direktori, vi treba vodite firmu, možda ti snimaš spot tri dana nedeljno, razumeš, i onda kao, ko će da vodi firmu. I onda smo tu polako počeli da se šaltamo, jer nekako nam je uvek bilo teško, jer smo uvek sve radili sami, i onda je uvek problem taj sledeći čovek koji dođe kao, jebate, kao, znaš, kao, ne zna on to baš kako bi ja uradio, znaš, kao, ba da uradim ja, znaš. I ovaj, fora je što moraš jednostavno da moraš jednostavno da naučiš da vodiš ljude, znaš, moraš da naučiš da sujetu skloniš, da nisi najpametniji, da nisi najbolji ovaj, u svemu, i da jednostavno mora da se desi ta neka nova energija koja dolazi, te neki ljudi koji rade nešto si ti radio, pa sad kao, nije ti baš uvek drago, ali na kraju se, kad se to uigra, znaš, mislim, sad je najnormalnija stvar, ovaj, da mi ne radimo spotove, znaš, a do juče mi je bilo prosto to nezamislivo. A čuo sam da si direktor IT sektora. IT. Kaže IT. IT, da. To je rekao jedan tvoj kolega, kaže IT. Znaš šta, ja sam takav kakav sam, to je, ovaj, to je moj neki životni moto, je taj koncept. Znaš, samo bitan je u životu, bitan ti je koncept, znaš, vama je bitno ovde da vam je lepo, imate lep pogled, sve vam je super, i to je neki koncept da budete, da vam energija i da vam raspoloženje uvek bude na nekom određenom nivou. Isto tako i meni u životu najbitnije to je ono, koncept kako sam ja tempirao, ovaj, kako funkcioniš u stvari. I ako neko ovaj, ima neki posao, nešto radi, naravno da ću ja da radije raspoređujem zadatke nego da ja nešto sam odradim, ali kada dođe do toga da nešto treba se uradi, naravno da se i to desi, da ja nešto ono, zasučam rukave. Ali zato sam ja u stvari izabrao režiju, jer je režija, da kažemo, neki dirigentski posao. Znači ti to sve osmisliš i onda drugi ljudi to sprovode u delo, odnosno realizuju. Moja pokojna baka je, jer ja sam teo da upišem kameru i kao, to mi je bio cilj, kao upisujem kameru i bit ću snimat. I ona kaže, gde ćeš bre da si vucaraš onu tešku kameru, bre da se maltretiraš tamo po kiši i suncu. I rekao, bre, bako bre, da si luda, jebote, pa ja kad završim to, to će budu volcne kamerice, to će bude, kaže, ne, kaže, dobre kamere će uvijek da budu velike. I ja upišem režiju. I to je to. Ispostavilo se tačno. Naravno, nije ona pogrešila nikad. Tako da, ovaj, u principu, verujem u raspodelu posla, i verujem da neko mora da bude in charge, što bi rekli, da diriguje tim ovaj ansamblom, što bi rekli. A kako ste ti i Đole raspodelili te delegiranja, pa, stvari? Pa, Đole je radoholičar, kakvog nisam ono, sreo u životu, i on čovek jednostavno ima taj drive, i on, njemu je u stvari najteže palo da prepusti nekim drugim ljudima da nešto radi, on bi ako može sve sam da odradi. Što ovaj, naravno da nije dobro, pogotovo kod velikih projekata i velikih poslova, ali slažemo se, to je ono što sam već na početku rekao, znači mi se totalno ono, dopunjujemo kao, ovaj, ne znam kako bi to, kao neke savršene dve mašine koje si ono kao stavio da funkcionišu zajedno. I to prosto, svi ljudi koji sa nama rade kažu da se retko viđa takav duo, znaš, da to toliko su različiti, a da toliko dobro to funkcioniš. Tako da sam baš sam zahvalan na tome što imamo neki fenomenalan odnos, baš je ono i prijateljski i poslovno dobro, i kapiramo se, imamo i razilaženje u mišljenjima, ali mislim sve to se uvek svede na konstruktivno rešenje. YouTube vam je prvi kanal, koji su vam ostali kanali? Misliš po uticaju i po brojkama? Pa sada ti je najbitnije ovaj, definitivno Spotify. Znači od audija Spotify. Znači Spotify on polako, on ti je recimo u svetu bitniji od YouTube-a dosta za muzičku industriju. Kod nas to ide jako sporo, zato što kod nas sve ide jako sporo. Ali taj neki trend slušanja muzike kod mladih je uglavnom slušaju Spotify. Znaš, u svetu. Kod nas mladi slušaju YouTube zato što je free, znaš. Tako da se dešava taj switch. Onog trenutka kad su se pojavili pre jedno
ne znam, 4-5 godina kada smo mi krenuli da radimo distribuciju na te digitalne, odnosno na streaming platforme, to je bilo mizerno, znaš, to niko nije slušao, to su bile neki par procenata zarade, a sada su, sada se baš izjednačavaju sa YouTube-om. Da, postoji monetizacija na našem tržištu Spotify? Da, postoji monetizacija na svemu, samo je problem je sledeći, zato što smo malo tržište, i onda niko od tih velikih streaming servisa ne želi da uđe ovde onako jako, znaš, sa nekim velikim marketinškim kampanjama i da se baš ono, da imaju neke dedicated ono, ljude koji su tu za balkansku regiju. Nego mi to sve moramo, da kažeš, preko nekih naših konekcija da guramo na te Spotify liste, da dobijemo što bolje plasmane tamo, da to bolje, što bolje ulazi u rotaciju. Tako da ima naplate, ali bi mogla da bude daleko veća. Ovi ostali kanali su zanimarljivi? Zanimarljivi, da. Znači YouTube, Spotify. YouTube, Spotify, to su ti onak highlightovani trenutno izvori prihoda za muzičku industriju. A kada ste kasnije otvorili, prešli na kablovski TV, kakom se to... Kakav bi uticaj odnosno na cijelo poslovanje generalno? Imali ste znači do tada YouTube i ostale kanale i sad otvoramo TV, možemo da budemo i na TV-u, kako se to odrazilo na... Pa to je ono čemu sam pričao, znači mi smo dobili smo taj neki veliki skok koji nas je odmah izdvojio, iako smo mi bili u nekim segmentima daleko iznad ostalih, ovo je jednostavno zaokružilo priču. Jer kao artist potrebno ti je da se pojavljuješ na svim medijima. Znači, takvo je vreme dana da ti treba i radio, treba ti i televizija, treba ti i Instagram, TikTok, treba ti YouTube, sve ti treba. Ono što je bitno je da smo mi najjači na tom YouTube-u i onda kao to je najjači neki oblik reklame bio, sad je, ajde kažemo, možda je sad neki Instagram ili možda TikTok, to se non stop nešto menja i non stop živa je stvar, dešavaju se razne stvari. Ali ti kad ponudiš artistu, pa na kraju i tom nekom korisniku, da on svog, preko tebe svog artista sluša na Spotify, sluša na Deezeru, gleda objave na Instagram profilima, gleda ga na TV-u, može da bira na koji način će da koristi taj sadržaj. Je li to veći benefit, da kažem, u pregovorima i kada nudite artistima da će biti na TV-u ili može i to da se monetizuje u nekom rangu kao i kanali? Pa mislim, vraćamo se na onu priču da to je sve u cilju te neke digitalne distribucije, znači negde su zarade, negde su neki troškovi te grane, ali na kraju krajeva to sve ide na jednu stranu, što bi rekli, i razvija se sve zajedno. Tako da u svakom našem dilu ti faktički imaš određeni broj emitovanja, određene emisije u kojima se pojavljuješ i tako dalje. Kao naš, kao čovjek koji sarađuje sa našom kućom. Ti danas i ekipa možete prepoznati koja će pesma biti hit? Imate neki algoritam za prepoznavanje? Imamo algoritam koji se zove Alexa, naš label manager, koji je ono, da kažemo, u srži sa tom muzikom. Ja i Đole smo već, ajde Đole ne toliko, ali ja sam već malo prestario za te stvari, mislim i dalje ja znam 100% kad je neki, evo recimo sad nam je izašla Amna pre neki dan i ja sam rekao će to da bude banger 100%, da će to da bude hit godine i to je stvarno krenulo neverovatno, ali kad dođe neko sa nekom muzikom koja je kao sad moderna, ne mogu baš uvek da, ako nije već establirani neki artist, ne mogu da tvrdim da li će biti hit ili ne, jer je mnogo bitno ko peva. Mnogo je bitno ko izvodi pesmu i nego sad da kažemo, kao ti mi pustiš stvari, kao šta misliš. To kad mi pošalju ljudi, ja im kažem, ljudi, molim vas, nemojte da mi šaljete, ne mislim ništa. Ako ti je to prva pesma, apsolutno ne znam šta će s tim da se desi. Ali napravili ste emisiju da napravite novu generaciju i muzičara, novu generaciju pevača, i onda dolazimo do
iDJ show, je li tako? iDJ show je u stvari naš ono, da kažemo, neka kruna svega što smo radili i baš ovo što si me pitao, sad ću ti dati jednostavan odgovor na to pitanje. Ne treba ja da odlučujem da li će pesma da prođe, da li je pesma dobra ili da li to nešto se sviđa ljudima, nego će upravo ti ljudi koji slušaju to da odluče. I tako se, na tome se bazira i naš talent show gde faktički gledaoci streamovanjem, gledanjem YouTube-a, lajkovanjem, follow ovaj, Instagram profila i ostalim stvarima doprinose bodovanju takmičara. I na taj način smo i dobili prošlogodišnju pobednicu zato što je publika tako odlučila. Bili su tu ljudi u žiriju, Teodora Džehverović, Relja i Darko Dimitrov, koji su ono stvarno u svom poslu ljudi na vrhuncu te igre. Oni su im bili, da kažemo, više mentori, više kao su davali kao direktno sa terena iz svog, iz svog iskustva neke ove inpute, ali na kraju krajeva publika ta koja je to slušala ili nije slušala, lajkovala ili nije lajkovala i na taj način ovaj, rangirala te ljude kao u realnom stanju na tržištu. A možete vi sad cijelu scenu da izbacite novo, na primjer? Iz tog šova da izađe 5 ili 10 muzičara koji će već imati... Iskreno, to nam je bio neki plan, ali ovaj, ne ide to baš tako, jer jednostavno to nigde na svetu se nije desilo, a u ovom našem slučaju se desilo mnogo više nego u bilo kom drugom talent showu, jer smo mi baš poslednjih par godina pratili sve moguće te talent showove i gledali kolike su im cifre na digitalnim platformama, YouTube, gledali baš šta znači imati uspešan talent show i ovo što su naši ovi klinci odradili i preglede koji su oni imali, ono, ljudi su izbacili 12 pesama, od kojih su, ja mislim, 10 bili ono, par nedelje u trendingu, znači to se baš nikad nije desilo da iz jednog talent showa izađe 12 ljudi koji su ono, jako uspešni u tom nekom svom početku karijere, znaš, imamo, ne znam sad koliko, pogubio sam se više sa tim brojem, mislim da Amna ima na toj pobedničkoj pesmi jedno 15-16 miliona ovaj, pregleda, što je, mislim, ono, ludilo za kao neku prvu pesmu koja je izašla iz nekog show programa, jer uglavnom se te karijere nakon završetka show programa završavaju, znaš, ti si, ono, svedoci smo, ne znam, 20 sezona Zvezda Granda i ne znam koliko imam talenata i prvih glasova i ostalih, i imaš možda ono 10-15 ljudi koji su ono, nastavili da se bave uspešnom muzikom i svih tih, ono, a mi smo u ovom sad prvom nekom krugu, imamo jedno to što si ti rekao, 4-5 ljudi koji su već, imamo Maharinu i Amnu koji su ono već, da kažemo, velike zvezde, znaš, posle samo par meseci posle šova, imamo Đorđija koji je radio sa Editom duet, koji isto, ono, jako brzo, ovaj, hrli ka tom, ovaj, zvezdanom nebu, i imamo tu još par ljudi koji još, ovaj, pripremamo da nastupe isto u tu neku A grupu, tako da, što se tiče prve sezone, to je prošlo fenomenalno, evo sad su nam krenule prijave za drugu. Mislim da smo imali 400-500 prijava za 2 dana, što je ono ludilo, znaš, jer ja mislim da taj konkurs će da traje jedno 2 meseca, znaš, bit će nam posle glavobolja gde ćemo, šta ćemo sa tolkim, ovaj, sa tolkim prijavama i ljudima. A šta ćete da unapredite odnosno na te prethodine? Naučili ste mnogo, bio je prvenac i šta sad pa, može drugačije da se generalno, odnosi? Generalno, s obzirom da nam je prvi projekat tog tipa, imamo mi televiziju i te neke televizijske emisije, ali ovo je ipak ozbiljna produkcija i ozbiljna organizacija oko celog projekta. I najbitnija stvar je da smo ga mi smislili. Znači, nije licenca, jer ti sa licencom dobijaš i ovaj, dobijaš i ono, bukvalno knjigu, knjigu snimanja gde ti piše sve kako funkcioniše, pošalju ti čoveka koji tamo ovaj nadgleda da ono supervizora da vidi kako to funkcioniše, ovako se ovo radi, ovo mora ovako, znači ono, radiš nešto kako je neko već uradio i onda je to malo lakše. A ovo smo bukvalno u toku šova učili neke stvari, onda smo mnoge stvari sad
zacementirali, naravno će biti mnogo lakše, jer ovako smo imali akciju da smo ono bukvalno od nedelje za nedelju smišljali kao šta će biti sledeća emisija, znaš, jer se neke stvari malo izmigolje, nešto se malo promeni i ti shvatiš da nešto ne može da se uradi i onda čekaj šta ćemo, kako snimanje sad u četvrtak, a u nedelju, imali smo taj tempo ludački, imali smo četvrtak je snimanje bilo, a u nedelju je bilo emitovanje. Znači, to je bio pakao, pakao, to mora, to je jedina stvar koju ćemo ove godine morati da utegnemo dosta, jer je to bilo baš raspadanje, mada u tom raspadanju ti dobiješ neku energiju koja na kraju ispliva potpuno specijalno, znaš, mada sad ne treba ići na to da se raspadaš pa da bi dobio specijalne energije, nego da to sve funkcioniše kako treba. Tako da za sledeću emisiju, sledeći serijal, moramo da upeglamo te neke tehničke stvari, jer to je, mislim, normalno kad prvi put radiš, da ne možeš da pretpostaviš za nešto. A sve ostalo što smo radili, mislim da je to dosta dobro, znaš, ne bi tu mnogo stvari menjali, više bi tog njihovog nekog kao reality života pustili, gde oni žive svi u jednoj kući tih nekih 3-4 meseca, ali to se ne snima po principu Velikog brata, nego se rade oni VTR-ovi, oni imaju svoje neke kamerice sa kojima se snimaju, to mi je nekako mnogo intimnije nego ono kad postaviš 30 kamera pa gledaš ljude ono, u svim mogućim životnim situacijama. Tako da neće biti mnogo promena, ali će biti sve utegnutije i sve će biti malo ozbiljnije još. Vi imate tu mašineriju da bukvalno ti talenti koji izađe u šova, da stanete za njih i da ih bukvalno lansirate i njihove karijere, čak i veoma brzo kad pogledaš i karijeru kada si ti kreto, koliko je trebalo muzičarima da se pozicioniraju, danas neko za godinu, dve može već da bude kada ima i leđa i produkciju za sebe. Što je najgore, nije ni godinu i dve, znači to se sad dešava bukvalno... Na TikToku. Bukvalno, da, na TikToku, ono, ubodeš nešto viralno i ti si već, ono, da kažeš, jako poznat toj nekoj publici mlađoj koja to prati, koja je u stvari glavni konzument svega. Znaš, klinci su ti najveći konzumenti i muzike i svog tog sadržaja. Oni ti prave saobraćaj. Znaš, oni ti prave saobraćaj, oni ti streamuju, oni ti, imaju prave watch time i ostalo, znaš, neću ja sad uzmem, ako mi se svidi neka pesma, neću da slušam 100 puta na taj dan, a klinac uzme i bukvalno ceo dan na repeat i pravi pravi posao, znaš. A ovo sad što se dešava, u stvari ovo naše je neki kao speed kurs muzičke industrije, znači mi smo ono proveli jednog artista od neke, da kažeš, audicije gde se nekom kao prezentuje, do 12 epizoda, 13 koliko bude u sezoni, gde se on predstavlja kroz tuđe pesme, kroz svoje pesme, rad u studiju, odnos sa publikom, ne znam, slikanja, brendovi i ostalo, Instagram i TikTokovi, i onda ti na kraju šova imaš bre ono, nešto napraviš što se nekad gradilo po 10 godina. Oni su nastupali na ovogodišnjem Music Weeku, ja mislim da je bilo 70.000 ljudi, znači... Nije čak ni toliko veliki problem da se nastupi, uvek može neko negde tu ubaci da nastupiš, ali da ti pevaš pesmu, a da 70 ljudi pevaju tu pesmu zajedno sa tobom, to je trebalo ranije, ono, kažem ti, 10 godina se desi da bi ti došao do nekog velikog koncerta gde ljudi pevaju pesmu tvoju sa tobom. Ovo su sad neka vremena gde ja ne znam više da li može brže od ovoga da se živi. Šta je to problem? Kad posebno neko mlad... Tako brzo stigne do... Problem je u zasićenju i u tome, znaš, ako ti je plafon ovde, ti kad udariš tu glavom o taj plafon, ti ne možeš da ga probiješ nešto, možeš samo da ideš na dole ili da ostaneš tu, ako ostaješ tu, onda se ne vidi progres jer je sve vreme, razumeš, stagnacija. Problematika je velika u tome kako će dalje to da se razvija, ali ono što ja sad trenutno vidim, ti neki mlađi ljudi su, bre, mnogo drugačijeg kova nego mi. Mislim da je digitalizacija umova, u stvari, se desila i da su ljudi mnogo više kao kompjuteri nego kao ljudska bića. Znaš, onda sad kao, ne mogu direktno da im uđem u misli, ali mislim da se to, recimo, desilo pre 10 godina nekom da nastupi pred 70.000, da bi ga to totalno poremetilo. Ovako se to njima desilo, okej, kao sad mi je 70.000 ljudi, sledeći vikend sam u Cirihu, 700 ljudi, klub, razumeš,
kao šta god, znaš. Klinci su mnogo, mnogo drugačijeg, mindseta nego što sam donekle ja, ono, kako bi ja to razmišljao, tako da, ne znam, izgleda njima ovaj fast track, ono, odgovara, znaš, njima je kao super to što je to tako brzo, i to, znaš, nisam do sada video da desi se naravno taj burnout i da ljudi kao malo sagore u celoj toj priči, ali mnogo bolje hendluju nego što im to predstavlja neki problem. Rekao si da je show vaš autorski, jeste planirali da ga širite po regionu? Pa da, to je plan, jer on je onako dosta zanimljiv i dosta je drugačiji od tih muzičkih talent showa i takmičenja koje smo gledali u posljednjih ono 20 godina. Tako da mislim da je to jako dobro. Sad posle druge sezone ćemo baš da zakucamo tu Bibliju, što kažu, ta knjiga u kojoj sve piše kako se to radi po PS-u, i onda mislim da će to da bude više nego primamljivo nekim zemljama da se napravi IDJ show negde drugde. Pogotovo što IDJ show, recimo neko Englesko ili Nemačko ili gde već, nije povezan sa IDJ-em ovde, u smislu ti ovde kad kažeš IDJ imaš kompletno jednu sliku o glavi šta je to, IDJ kao ime je nekako internacionalno, znači nešto da bi bio IDJ show u nekoj drugoj zemlji, sasvim ok. Pored ovih digitalnih stvari, otvorio si kafić, kako si došao do toga? To mi je najslabija tačka u životu, to ugostiteljstvo me ubi. Nisam nikad nešto planirao preterano da se bavim ugostiteljstvom, a nešto me prati svih ovih godina, ne mogu da pobegnem od toga, ali na kraju krajeva taj konkretno kafić koji sam otvorio je nešto što sam ja možda zamišljao kad sam bio mlađi, pre jedno 15 godina, kada bi imao neki lokal, kako bi on izgledao, i onda sam to manifestovao i napravio sam bukvalno posle kad sam ga otvorio, sam shvatio da sam je otvorio u stvari nešto sam želeo kao klinac, a uopšte nisam u tom trenutku bio svestan toga, tako da taj kafić ima gomilu nekih glavobolja koje imam svakodnevno, ali kao i sve u svom životu, ne bi mogao da vratim vreme, ne bi ništa menio. To si ostavio za dečaka u sebi. Pa ne, to je jednostavno mesto, mislim, to je na kraju krajeva mesto gde sam ono upoznao i sadašnju ženu. To moramo da napomenemo, da si smederevski zet. Da. Jesam, i Keva moja je živjela tamo dugi niz godina i evo sad moja žena iz Smedereva, tako mi žena, to mi je skroz ono, uopšte, kad vidim ruku ko da je tuđa s ovom burmom, ali navići ću se valjda u skorije vreme. Kažem, mnogo lepih stvari je doneo taj lokal, ugostiteljstvo je jedan krvav posao, mislim, to moraš da se baviš ono 100% time kao i svakim poslom u krajnjem slučaju, ali sve je to okej. A kako balansiraš ili kako, kad pričamo o tom balansu porodičnog i poslovnog života, kako to... Pa iskreno, nemam pojma kako ja to sve uradim, majke mi. Ja volim da napravim te neke planove da za jedan dan, ne znam, odem do Niša, odem do Koponika, odem do firme, odem do lokala i kao vodim ženu i dete kao da se šetamo, ne znam, pored reke. Znaš, to je u mojoj glavi uvek kao, pa šta kao može tu dva sata ovamo, dva sata ovamo. I tako mi u stvari ceo život koncipira. Veliki, da kažemo, problem u celoj toj organizaciji što ja poslednjih par godina živim na Kosmaju, uopšte ne živim u gradu, ili trudim se da živim što manje u gradu, jer mi grad maksimalno ne odgovara, da, i imam jedan onaj zaobilazni put, autoputa, kad dolazim samo preko Konjarnika, Pančevački most, pa u firmu, i isto tako bežim od centra grada, gužve, parkinga i ostalih stvari. Tako da mi je to pravilo malo problem, u smislu treba svaki dan doći, nije to sad ni puno vremenski, mnogo ti je teže, pređeš most ka Novom Beogradu u toku dana i mnogo više vremena oduzme. Ali napravio sam sebi neki taj koncept života koji mi jako odgovara, taj život, da kažemo, u prirodi, rad u firmi koja mi je, ne znam, kao da dolazim, ne znam sad kako da objasnim, kažem, nemam taj osjećaj kao da idem na posao, stvarno idem tamo, mi rade
ne znam, i najbolji prijatelji, i ljudi koje volim, i ovaj, i svi smo negde tu nekih sličnih godina, možda sam čak ja jedan od starijih tamo, tako da je baš ono, opušteno i uvek je neka dobra energija i nekako mi to sve nekako sa nekom posebnom energijom odrađujemo sve te neke stvari koje se tamo dešavaju, u stvari su ono kao big deal, znaš. Mi završimo neki show, program koji je ono visokobudžetni u svakom smislu i ne znam, ogromna produkcija i sve i kao na kraju krajeva smo ono kao, okej, okay, kao tu smo se nešto kao zezali, nešto smo kao radili, nešto smo kao mi izmislili, neki show, nešto snimili, a ono tamo, ne znam, ono stotine miliona. Ali to ono što te vozi, ti novi projekti, nešto, da, što nije uhodano. Da. Uvek se desi to, na svakih par godina se desi nešto što nas malo ovaj, razdrama i malo ono, da li je to neka konkurentska firma koja kreće da dahće ono za vratom, ili je to neki problem, ili je to neki novi projekat, uvek mora da se desi nešto, jer i problematika je to kad si daleko iznad svih, kad nemaš tu neku ozbiljnu konkurenciju, jer kao uleniš se, uspavaš se, znaš, onda kao radiš po defaultu neke stvari dnevne, a ne razmišljaš o nekom progresu u tom nekom smislu. Mi sad ovaj plan u narednih par godina nam je naravno taj show, plan nam je da se širimo malo ovaj, ka Bugarskoj, da se širimo ka Grčkoj, da vidimo sad i šta je što još od tržišta, što može da bude kompatibilno sa našim podnebljem i sa našim nekim... Rekao si da je Bugarska baš tu, što ti čupusa i... Jest, zato što tamo imamo, da kažemo, dobru logistiku ovaj, inicijalnu, tako da to je sledeća stanica, pošto ovde, mislim, generalno Balkan smo ono, poprilično pokrili. Bugarska je onako po senzibilitetu dosta slična nama što se tiče muzičke industrije, tamo se dosta sluša naša muzika, tako da je to neka spojka koja možda funkcioniše. Komentarisali smo kad si spomenuo firmu da se ne vidi odavde sa Beograđanke, da. Sledeći cilj da se izdigne malo, da, ne, mislim, oko nas sve ide u širinu, ali ovaj... Sad se vidi iz ove perspektive, pa... Da, ovo mi se baš dopada. Možda neko istoreno odeljenje IDJ ode negde da u komšiluk stavimo. Da ubacimo. To. Za kraj, možda neku anegdotu koja je tebi posebno zanimljiva ili sa snimanje ili iz tih saradnji sa muzičarima? Pa ne znam sad šta bi mogo da izdvojim, to je sad, ja kažem, mi ovaj beneficirani radni staž treba da imamo ovaj, sa čime smo se sve susretali, ovaj, sa kakvim glavama. A šta ti je bilo najteže, ajde, kad si to spomenuo, taj radni staž beneficiran, šta ti je bilo najteže u tom poslu ili u karijeri? Najteže je kad imaš, recimo, lupom, 4-5 sastanaka u toku dana, gde ti već na trećem sastanku ono, ispiju svoju energiju, ljudi su... Energetski vampiri, pogotovo ljudi koji nemaju nešto mnogo obaveza, artisti imaju taj neki raspored, pa ono, imaju te nastupe vikendom, ono, snimaju, da kažemo, pesme, ono, kad snimaju i onda ostatak vremena su, ono, manje više slobodni. Znači, mogu da ti se posveti. I onda imaju neke fiksacije i tako neke stvari, što je sasvim okej, mislim, ali ono, kad imaš 6 nekih takih sastanaka dnevno, ovaj, malo te to ovaj, iscrpi, ali generalno ne znam, ne mogu sad se setim njene konkretno anegdote, jer kažem ti, baš je bilo ono, ovaj, bilo je ovih 10 i plus godina svega i svačega i nekako imam osjećaj da smo tek krenuli, znaš, mi uopšte, ja sad kad pogledam da je to toliko godina prošlo, to je baš dosta godina, znaš, a ja sve nešto mislim, mi smo neka klinci, mlada još firma, počinjemo tek, znaš, tako da mislim da je to dobar način za razmišljanje, jer mislim da će to tek da se gure. A sad imaš ovo iskustvo, šta bi drugačije uradio u samom startu? A to je ono što sam malo pre rekao, znači ja u principu ne bi ništa menjao, jer način na koji smo mi prezentovali celu tu priču, način na koji smo mi postavili sve to sa onim velikim thumbnailovima još ono pre 6-7 godina, ono IDJ preko celog YouTube landing page-a kad otvoriš ono sve ti je u IDJ-u, znaš, ta uvodna špica, te neke stvari koje smo mi
dodavali tada, koje nisu ljudi koristili u spotovima i ostale stvari. Biznis, na koji način smo ga mi razvijali, odnos sa klijentima, sve što se dešavalo je bilo po nekom planu. I taj tajming ste upali. I taj tajming je bio neverovatan. Znači, tajming za sve što smo radili je bio neverovatan. Trenutak kada je grupa ušla u priču je isto bio bukvalno ono, u idealnom momentu, tako da da kucnem u drvo, nadam se da će taj trend dobrih odluka i dobrog tajminga da nas služi i nadalje. Andrej, hvala ti što si bio gost Biznis priča. Sad možete na velikom ekranu da gledate porodično. to. Malo da se prisetimo kako je to bilo ranije. Hvala ti još jednom, a mi se vidimo u narednoj Biznis priči.